Nastavljena je akcija darivanja novorođenih beba Pirota autosedištima. Održana je četvrta ovogodišnja akcija podele besplatnih autosedišta za decu rođenu od 1. septembra do 31. oktobra u Pirotu i ovom prilikom uručeno je 80 autosedišta. Ja sam Nenad Popović, odnedavno otac druge devojčice i ovde sam došao po pozivu da preuzmem autosedište i jako mi je drago da se grad odlučio na ovakvu akciju. Jako puno znači za budžet u kućni budžet, a i prvenstveno zbog bezbednosti naše dece. Došla sam danas ovde sa svojom ćerkicom, starijom sestrom sada, da preuzmemo sedište za njenu mlađu sestru. Koliko ovo znači? Pa znači nam dosta, pogotovo što već imamo jednu devojčicu, veliki su izdaci i samim tim oko njih dve sada, tako da hvala puno gradu Pirotu što organizuje i Savetu za bezbednost saobraćaja što su organizovali ovu divnu akciju. Ovu akciju Savet za bezbednost grada Pirota organizuje u saradnji sa Agencijom za bezbednost saobraćaja Republike Srbije. Danas 80 beba dobija na poklon dečije autosedište i ja mogu da kažem da sam vrlo ponosna na grad Pirota zato što ćemo ove godine, izdvojili smo sredstva i sve novorođene bebe u ovoj godini dobit će autosedište, a nadam se da ćemo sa ovom praksom nastaviti i u buduće. 235 sedišta da smo do sada podelili, još ovih 80, to je negde preko 300, tako da izuzetno sam zadovoljna i svakako je veoma bitno i kada pogledate sa finansijskog nekog aspekta i ekonomske cene roditeljstva, pomoći roditeljima i na ovaj način. Ovo je samo jedna od mera populacione politike koju grad sprovodi dugi niz godina, dodaje Dimitrijevićeva. Ovom prilikom se zahvalila i donatorima koji podržavaju akciju dodele besplatnih autosedišta. Ostatak finansijskih sredstava je pokriven iz budžeta grada. Savet za bezbednost, to jest Agencija za bezbednost saobraćaja Republike Srbije, nam je donirala 20 sedišta i na tome im puno hvala. Mi imamo odličnu saradnju sa njima, a i da pomenem neke naše ljude dobre volje, Marmil trgovine, Arhitektum građevinsko preduzeće, Pekara Jerma, Autoškola Vintera, Tehnički pregled Autokod. To su naši zemljaci koji su prepoznali i kao društveno odgovorne firme donirali su izvesna sredstva za kupovinu dečjih autosedišta. U sklopu ove akcije organizovano je predavanje roditeljima o pravilnom načinu korišćenja autosedišta za bebe i decu.